Cilj današnjeg sastanka jeste izrada plana javnog zdravlja za opštinu Bor, koji je naša obaveza prema zakonu o javnom zdravlju iz 2016. godine. Moram da kažem da smo pre ovoga već imali jedan sastanak gde smo formirali tim za izradu plana javnog zdravlja, a ovo je drugi sastanak gde ćemo definisati anketu i kako ćemo ispitivati stanovništvo u gradu kako bismo dobili sliku javnog zdravlja. Dobro, generalno, koga očekujete dobru saradnju kada je ovo pitanje? Ovde nam je potrebno više institucija, ne samo zdravstvene ustanove, već ćemo morati da, odnosno već smo uključili predstavnike škola, predstavnike Crvenog krsta, predstavnike Zavoda za javno zdravlje iz Timoka koji su nam najbitniji, predstavnike Centra za socijalni rad i mislim da su skoro sve važne institucije obuhvaćene u gradu za izradu plana. Pa nije ništa novo, nije nikakav bauk. Zakon o javnom zdravlju koji je izašao prošle godine nije ništa novo, već je sažeto sve ovo što mi praktično radimo. Samo se želi najverovatnije da istakne i promeni sve ono što može da utiče na zdravlje naših ljudi, jer se naravno sve smo mi to stavili u naše programe koje pravimo na 3 godine, ranije je bilo na 5, sad pravimo na 3 i naravno sa revizijom svake godine sa onim što smo mi promenili i što treba menjati. Ovo je nešto slično, međutim malo obuhvata više struktura, praktično sve strukture u jednoj opštini koje mogu da utiču i utiču na javno zdravlje, znači na zdravlje naših stanovnika, na zdravlje naših žitelja, bilo zdravih, bilo bolesnih. Sve ono što treba menjati, sve ono što treba dopuniti, sve ono što možemo da uradimo kako bi poboljšali kvalitet njihovog življenja ovde u ovoj opštini, bit će stavljeno u ovaj plan, bit će zacrtano u neki da li trogodišnji ili petogodišnji, sve to zavisi od naših dogovora i pre svega od naših mogućnosti. Da kažemo, do kada bi trebalo biti gotova ta slika zdravlja? Ova slika zdravlja predstavlja jedan prvi korak u izradi ovog plana, jer naravno ne možemo nešto menjati ako ne znamo kako to izgleda. To treba da bude završeno negde do kraja novembra, kako su oni rekli, znači instruktori koji nam, edukatori koji rade sa nama i koji nas pripremaju za izradu ovog plana, su iz Beograda, iz ministarstva i tako dalje, i imat ćemo drugu radionicu, znači prva je održana u Nišu, inače se ova radionica omogućili su nam da prisustvujemo u raznim gradovima, Beograd, Niš, Kraljevo, Novi Sad i tako dalje, što bliže to bolje, tako smo se mi opredelili za Niš, tamo ćemo prisustvovati i trebalo bi, znači, do kraja novembra da imamo već sliku za sledeći, za drugi korak, a već su nam najavili, to je pozvani smo, na dodatno predavanje, na dodatnu radionicu 16. oktobra u Beogradu, gde će nam pojasniti i konkretnije obrazložiti kako da uradimo ovu sliku zdravlja, što je najbitniji korak za izradu ovakvog jednog velikog, ozbiljnog strateškog plana.